Ja, ljudi moji, šta je ovo, pa nikad izaći iz ovog rudnika, da li je ovo moguće? Dobrodošli vi meni svi u novu 11. epizodu džungle, a ja sam upravo sad došao iz Majna. Tako je, legende moje, znači niste da vjerujete šta sam sve uradio, šta sam sve pronašao, znači pogledajte šta ja imam samo redstona, pogledajte šta imam samo golda, šta imam dijamanata i šta imam uglja. Pa ja sam na konju do kraja sezone, do duše ja ne znam koliko će ova sezona da traje, ali bože moj, šta je tu je, znači tako je kako je. Uglavnom, ajde da se ja podsjetim šta smo mi to radili u prošlom videu. A ovo, vidi ovo što je neko doradio, buraz moj, jaj, kako dobro sad kuća čovječe izgleda za ovog seljaka gore. Vjerujem da ste svi manje više pogledali taj video kod Impeta kad smo pravili ovu kuću za ovog istog seljaka, a kao što ste vidjeli u prošlom videu, znači Impe i ja smo napravili onu poruku za Krska i iskreno nadam se da je upalo. U stvari, iskreno, ja se nadam da je on uopšte uzeo tu poruku. Jel uzeo? Jest, izgleda da je uzeo. E, halo, Jesse, jel sve uredno, daj mi reci. Ništa ona ne priča, ljudi moji, morate vi reći da li je sve uredno, da li je sve prošlo kako treba, da li je Krsko prestao da sumnja da sam ja zapravo stvarno u džungli ili ipak je povjerovao u našu priču. Znači to mi morate iste sekunde dole da napišete, a ja nemam više hrane, znači svu hranu sam pojeo dok sam majnovo, doduše nisam nešto ni imao puno hrane, nema vas šta laga, tako da evo sad ćemo mi to brzinski ovdje da napravimo. Čekaj ba, samo sekunda braćo moja, znači da se ja ovdje ne patim. Razumiješ, moram ovo prvo srušit, pa sadit, pa srušit, pa sadit. Ovaj, gledajte sad ovo šta ću da uradim. Mislio sam da uzmem ovi kao bale, ali ne mogu to da uzmem. Znači, ne mogu, pošto tačno ima 4 komada ispod ovog čuda. Nije 4, nego 6, one konju jedan, ali ne veze. Okej, ipak ćemo ovako, ljudi moji. Znači, uzmamo malo hrane, čisto nek se nađe, čisto da ja ne bi bio gladan u ovom videu, ako me razumijete. Tako da, definitivno moram u što skorije vrijeme da uzmem neko meso. Buraz, nema mesa nikako kod sebe. Možda čak i u ovoj epizodi ja budem išao tražiti neke krave, ovo ono čisto, razumiješ, što se mesa tiče, da se obezbijedim neke krave, kokoške, svinje, šta ti ja znam, znači da možemo da ispečemo meso i da imamo neograničenim količinama mesa, jer definitivno iz ne znam ti nija kojeg razloga ovdje se nešto gladniji u 16, razumiješ. A šta ja imam u planu, pa to vam nisam ni rekao, pa danas braćo moja radi most, znači radi most, ima da bude prva liga. Iga most, vjeruj mi kad ti ja kažem, gledaj sad kako sam se ovdje upraksuo, znači kako ovdje prolazim, više nigdje ne zapinjem, dobro malo zapinjem, razumiješ, mora malo udart negdje, ali bože moj šta je tu je. Znači most ide bratine odavde do ovdje, ili ti ga odavde do ovdje, znači to ima da bude pun pogodak, ja mislim do duši da sam vam u prošlim videima čak i pričao o tome, gledaj tam dvije kokoške, halo, halo, pa šta ste vi, pa dođi vamo, pa vi mi trebate, hop, odi vamo, lagano. Šta je Bolanovu? Ma halo? Ljudi! Ljudi moji, mene neko sprda, nije ovo dobro, a ne, nije ovo, nema ništa, ma ne, Šone, tripuješ, buraz. Šta je ovo ba ljudi, pa milijun kokoški, halo? Znate šta kontam, da ovaj pikeks nije dobio uši? Znači, braćo moja, ja prije minutu rekao da mi je mesa ovog onog i pogledajte sad ovo, halo, pa jel moguće? Ma nema teoretske šanse, nije ovo do pikeksa, nema pojma, znači ovo je mene neko prenkovo od ona dva konja, znači 100%. Da li bi to onda trebalo da znači da poruka onu koju smo pripremali Impe i ja u mom prošlom videu nije uspjela, znači nije izgleda ono upalilo, jer dok je ovoliko kokoški ovdje, znači gledajte ovo, halo, halo, ne gurajte se red! Ma debelo, dobro vas je, pa jeste vi normalni? Gledaj ovo, šta je ovo ba? Halo, ovaj chest nije bio ljudi. Ovaj chest. A ovo je trap chest. Šta je dole, šta je dole, izgleda je lava, ko da čujem lavu neku. Zatvaraj, nemojte se gurat. Konju jedni, pa vidite ovo, pa ljudi. Pa ja tačno ne znam šta ću sad. Ma ja sam maler jedan kroz jedan. Pogledajte ovo ljudi, ja se ne mičim, ali jednostavno kokoške me guraju. Samo se nadam da ovi isti kokoške ne mogu da otvori ovaj čest i da bukvalno se otvori ovi trepdurovi i da patnim dole, onda bi sve ošlo u propast. Izlazim ja iz ove kuće nekako, a sad šta da radim? Znači mislio sam u ovu epizod da radim i pravim most, ali očigledno da ne mogu. I uvijek kad god sam ja nešto konto da radim u videu, prije videa, nešto se desi. Pa da li je ovo moguće? Evo,
zatvorit ću im vrata, ne bi li izašle same, ali daj Bože, ajde izlazite mi iz kuće, šta ste tuku? Majmuni, jao ljudi, pa čekaj ba, pa nisam ni ja budala, mislim jesam budala samo sekunda, jaj pa gledajte ovo. Ovo je katastrofa, totalno, ode mi čitavo ostrvo mi ode, znači mislim čitavo ova moja kuća mi ode, samo da ja ove stvari sve ostavim na brzinu, znači moram to da uradim, sad sam se sjetio jedne brutalne stvari i mislim da će to definitivno da upali, a sad ćete da vidite šta je u pitanju, samo da izađem, odlično, znači ljudi moji, uzet ću ovako stikove, napravit ću ovako jedan sebi mač i idemo, braćo moja, da ovo enchantujemo. Jao, možda i ne idemo, čekaj, lapis mi treba, evo imam lapisa ovdje, da li će mi ovo biti dovoljno, daj Bože da će mi ovo biti dovoljno, želim da dobijem na ovom maču Fire Aspect 2, ako je to ikako moguće. I onda šta ću da uradim, jednostavno doću ovako udar kokošku i dobit ću gotovo mjesto, halo, neću morat trošiti ugalj za ovo, halo, sklonite se, bila da otvorim čest, vidi ovo, ne mogu da otvorim čest, to je. Evo imam ovdje još lapisa dovoljno, bježi odavde i sad enchanting table nemam, halo, pa imaju impe i krsko, pa imaju ona dva konja, samo da saznam ko je ljudi, samo da saznam ko je, pa neće im dobro biti. Ma gdje je meni odavde čamac, bolamba, pa nema, aha, ja pa nisam ga tu ni ostavio, nego ovamo, joj, šone međete. Nego vi mi sad dole u komentarima napišite neke ideje za prankove, zato što vidite i sami, znači osveta sleduje, ako ne danas, onda sutra, razumiješ, mislim sutra u sljedećem videu, mislim. A sad, ajde da dobijem taj Fire Aspect 2, ako je to ikako moguće. Joj, trebao sam ja još mačiva da napravim, samo sekunda ljudi moji, samo sekunda. Zašto sam trebao još mačiva da napravim? Zato što čisto sumnjam da ću ovaj moć da odmah dobijem Fire Aspect 2. Tako da za svaki slučaj još jedan mač je tu, ako bude bilo potrebe još jedan ćemo. I ovo nije moguće, ovo nisu istine, ovo se ne dešava ljudi. Žali Bože, jest da je samo Fire Aspect 2, ali žali Bože ova dva dijamanta što sam potrošio za ovaj drugi mač, ali imam dovoljno levela, tako da ajde da enchantujem i taj drugi mač, da vidimo šta će tu da bude, hop. Bomba, ma ovo je legendarno, ma hvala lijepo, doviđenja, sve najbolje, čekaj, samo da probam odmah i da sastavim, da li imam dovoljno levela, imam, a ime za ovaj mač, bukvalno ću da napišem, bratine, odlučite u komentu. Dobro, u komentarima, eto, znate šta piše, u kom, znači komentarima, to je to. Ma ovo je meni trebalo sve vrijeme, bolan, ako se slučajno ispostavi da mi je ovo uradio impe, znači burac, kad ga udarim sa ovim mačem, dobro mu neće bit, a ako se slučajno ispostavi da je ovo uradio krsko, ovaj, ali stani, ako je ovo krsko uradio, onda očigledno on zna za mene, tako da i njeg ću da udarim sa mačem, a ako ne zna, e onda, bratine moje, ću da smislim šta ću da uradim. Gdje ste kokoške, evo. Stigo mač života, razumiješ, znači mač života, dođi vama, nemoj bi, oj, kad ne udari Riki, a Riki je živ, mogu ociti isprš neočekivano, brate moj, odlično, dođi ovamo, super, ja, gledajte hrane, gledajte svega, odi, samo prvo da ovi napolju riješim, pa ćemo onda, razumiješ, da idemo tamo u ovu moju kuću, tačnije pećinu, kako bi je već nazvao, ne znam, ni ja. Jao, čekaj, dolazi, nemoj, evo ja da ti pomognim, znači da se malo odglaviš, kako sam ja sad dobio ovdje neispečenu meso, to ne znam. Vidi ove kokuške Spider-Man 100% ljudi. Gledajte ovo, halo. 11 komada mesa za sad imam. Dobar dan, nemate sad gdje pobjed. Znači onaj koji vas je postavio, on je kriv. Znači idite mu tamo u san, razumiješ, znači nek vas sanja što se mene tiče, ali mene to apsolutno ne interesuje. A u ljudi moji. Pa ovo je jače nego XP farma. Halo, gledajte ovo. Evo, već 20 levela skoro imam. Znači, ajmo, brat, možda sakupim i 30 do kraja videa. Ma čuj mene do kraja videa, do kraja ovog ubijanja kokoški, ako me razumijete, braću moja, ali ovo je nemoguće. Ovo je stvarno nemoguće, znači, halo, ne, molim te, buras, pa ja ću dostra da ubijam ove kokoške. Braćo, pogledajte vi meni inventorija, ovo se ne dešava svaki dan, pa ovo da mi je ko pričao da ću da radim u videu, ja vam vjerovo ne bi. Gledajte samo što je mesa po podu, buraza, ja ne mogu ovo sve da pokupim, znači, nema teoretske šanse, bravo, šone konju, bravo, ajde, molim te ovo, vidi,
Ja bolam, bacim ovu pa pokupim, pa ja ne znam šta ću. Kud je i noć pala napolju, znači da li ja mogu i prespavat, aj da vidim, evo mogu prespavat, ali ne pitajte šta mi je sad na glavi, znači nemojte me ništa pitat. Dobro jutro, dobar dan, mislim kako kome, vama očigledno nije. Joj, buraz, moram ja malo i ova vrata otvorit, ajde izlazite životat, neću ovu, znači nikad isterat ljude odavde. Još malo i gotovo, još malo i gotovo, iskreno ove kokuške su me dobro izmorile, dobro su me izmorile, ne znam ko je ovo uradio, ali kokota je nije u redu, znači stvarno nije u redu, braćo, ovo je gori već da ste uzijeli i srušili sve ovo ovdje, razumije, znači, ali pazi prenka, znači ovo, pa koji moraš biti talenat da napraviš ovako nešto očigledno, buraz moj, do duši nije bilo baš toliko očigledno zato što je bilo tu gomlu kokoški, ali okej, okay, šta je tu je, a sva sreća da ova lava nije zapalila zapravo u moju kuću, znači onda tek ne bilo dobro, ja bi onda išao svima redom uništavao sve. Čuj, svima redom, ima Impe, ima Krsko, nema niko treći, razumiješ? Ja ne vidim više nigdje ovdje kokoški da ima, ali sve vrijeme čujem, znači, halo, džeste, pa što si tu, izlazi odatle, gledajte ovdje, sto kokoški u jednoj kokoški, ajde balan, to je to, jel gotovo, samo da čujem, nije gotovo, ima još negdje jedna, to je to, evo je. Okej, eno, gori još jedni, ali ona već ode, bježi. Ove, nažalost, ovdje kokoške, ne da nisu uspjele pobjeći. Čekaj, jel mi ovo iza česta nekako uspjela kokoška doći? Nije, samo tripujem, znači što ne, sve u redu, ali ljudi, ima još negdje kokošku, znači, mislim, kokoški čujem ih. Ajde sad ovako, zastat će ova lava dole da mi posluži upravo za ovo, znači da bacim ove sve stvari koje mi ne trebaju, a ne treba mi bukvalno ništa, znači, u stvari ostavit ću ovaj feder ću da ostavim, jaja ću ova da pobacam, jer šta će mi ova silna jaja ovolika. Ko pogodi do kraja videa koliko ću imat stekova mesa, znači dobija srce na komentar. Ja mislim da je to fair i pošteno. Dobro, jel to manje više sam ovdje sve počtio. Skoro dođi ovamo. Vidi ovu, pa ovo nema svaki dan da se vidi 100%. Što se tiče onog velikog nereda, to sam počistio, ali pogledajte vi ovo. Sva sreća, pa lava nije malo bliža. Znači malo da je bliža, gotovo zapal se jedno drvo, zapal se sve, zapal se džungla čitava i gotovo bilo. A sad daj da vratim ovo kako bi zapravo stvarno i trebalo da bude. 4 sleba, neće meni ovo moći biti, mislim neće mi biti dovoljno. Gdje je crafting table, jel moguće da ja nemam crafting table u kući, ljudi? Šta se dešava, halo? Pa moramo i to da riješimo, znači u današnjem videu definitivno. Ja da sam počeo da gradim most, dosta bi ga vjerovatno i završio, ali bože moj, šta da se radi, tako mi je kako mi je. Ako je slučajno neko pomislio da do kraja videa neće biti most gotov, e pa prevario je se zato što hoće, a ovo je konačno sve finito, ja barem mislim. Čekaj da ja napravim samo jedan crafting table na brzinu, brzinski, pa imam ja crafting table ovdje, nemam, molim. Čekaj, ba, zar nisam ja imao, evo ovdje, upravo ovdje crafting table, ljudi moj, ne veze, sad ga imam, ga nisam imao, znači to je to, ajmo mi dalje, u stvari, još se nešto, ovdje kod nam nešto fali, iskreno, znači kod nam nešto fali, ali bože moj, šta da se radi, znači idemo, braćo moja, sad konačno na ono zbog čega sam ja zapravo i odlučio da snimam ovaj video. Kako sam ja to zamislio, pazi sad ovo Roki, znači tu udarimo ovako, pa ovo ovako, ovo ti ga ono, okej, možda čak malo i uži most da bude, tačnije manji. Znači ovo bili ti neki stupovi. E sad iskreno kontam da mi je ovdje ovaj stup previsok, a moram malo dovest ured što se ovog dijela tu tiče, razumiješ? Znači čisto da ne bude, silaziš sa mosta pa se opet penješ, razumiješ? Znači čisto taj neki fazon, a kasnije u nekim sljedećim videima imam u planu jedan ovdje opasan projekat, a to ćete tek da vidite. Iskreno ja bi najviše volio da ovaj most napravim od ovog drveta, međutim nažalost nemam ga dovoljno, razumiješ, znači bit će ovo jako teško, brate moj, samo sekunda, ajde probat ćemo nešto. Znači šta mi treba, treba mi malo stikova, znači moram i ogradu da napravim, i sad bi trebao još kapije da napravim, ali nema više ovog drveća, tako da idemo i po to drvo, razumiješ. Mogu ovo odavde da uzmem, poprilično je veliko drvo, ali ne želim, razumiješ, tu sebi da upropaštavam ništa. Idemo malo na ovu ovamo stranu, e pa evo ga, ima tu ovo drvo, može, dođi vama, dođi, ti mi treba. Znači
životom. E, sad mislim da imam dovoljno, ali imam 17 komada, ali šta je da se radi, tako mi je kako mi je. Znači, sad ćemo ovo brzinski da zamijenimo, ako me razumijete. Čak možda mi je bolje da udarim stupove, evo ovamo, razumiješ, da ne idu u vodu. Jer kontam nisu ni na ovoj strani u vodi, tako da ne moraju da budu ni na onoj. Ja bi rado sad nastavio dalje da gradim, međutim, ljudi, prije tog moram opet otići da prespavam. Znači, šta je ovo, čovječe, noć pada, znači, u minuti, a ne u 10 minuta. Dobro jutro, lijepi sunčan dan, znači, ajmo ga sad, Roki. Gledajte, opet ja imam ovdje stvari koji mi ne trebaju, razumije. Znači, ovo ćemo ovako na brzinu da odradimo. E, sad je već lakše, znači, uzit ćemo malo ovog drveta. Opet, u stvari, znate šta ba? Ma sad ću ja miks da napravim, pa imam sprus loga. Znači, pa sad ovo ide ovako, slebovi. Pa idemo malo da napravimo trapdoorova, jer i trapdoorovi će tu da budu. One eternity later. Ma pazi ove magije, most se sam napravio. E pa ljudi moji, nije, nažalost, šta je se desilo, desilo je se to da me program za snimanje iznevjerio. Tako je, legende moje, dobro ste me čuli. Ja sam morao da idem po još materijala, po još nekih drugih blokova, tačnije nije drugih blokova, nego po još drveća. Jer kao što vidite, ovdje ograde ima pofino, ima i kapije, ima čak i ovdje ovaj kao campfire kroz sredinu. I ja sam to sve snimio, ali nisam snimio, šta je tu je. To su neke youtuberske stvari koje nas zezaju s vremena na vrijeme. Uglavnom, ljudi, što se tiče ovog mosta, ima još da dođe krov i gotovo. Ali to ćemo drugom prilikom. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, like, share, subscribe. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Bye.